Samo prvog dana na Fakultet bezbednosti i Matematički fakultet prijavilo se gotovo onoliko kandidata koliko je i planirano da bude primljeno. Elektrotehniku upisuje 560, a već je konkurisalo 420 mladih. Na Filološki fakultet prijavilo se njih 560, što je polovina od planiranog broja brucoša. Želim da studiram nemački jezik, pa eto, filološki. Vidim kao neko predavaču ili privatnim školama ili kao prevodioca nekog. Matematika je moja davna ljubav, da kažemo, od petog razreda sam se odlučio za to. U ovom trenutku većina se nada da će se školovati o trošku države. Ako budu morali da plate školovanje, izdvojit će od 45.000 na Rudarsko-geološkom do 240.000 na Arhitektonskom fakultetu. Naknada za polaganje prijemnih ispita košta od 1500 dinara na fizičkom fakultetu do 12.000 na arhitekturi. Uz to, neke obrazovne ustanove traži lekarsko uverenje za što treba izdvojiti još novca. Nema novina ni što se tiče cene naših usluga, da tako kažem, odnosno naše školarine. Cena je potpuno ista, 119.000 kao što je bila i prethodnih godina. O pitanju školarina važno je mišljenje Ministarstva prosvete i nauke. Mogu da kažem ipak da nisu povećane u skladu sa realnim troškovima koje imamo na nivou univerziteta. S obzirom na ekonomsku situaciju, ja razumijem, kandidatima je sigurno mnogo kad treba da plaćaju, ali ono što je bitno da se mi kao univerzitet potrudimo da im ponudimo kvalitetne studije, da im posle toga bude obezbeđeno radno mesto, onda će, ja očekujem, zaboraviti i na visinu školarine. Treba reći i to da se od kada je usvojen zakon o visokom obrazovanju ne primenjuje odredba po kojoj bi univerziteti i vlada svake godine potpisivali ugovor o finansiranju. To pitanje, kao i ono o visini školarina i naplaćivanju usluga, trebalo bi da bude regulisano strategijom obrazovanja, tako da studenti uplaćuju novac fakultetima samo jedan put godišnje kada se upisuju, kažu u Ministarstvu prosvete i nauke.